samo pogledajte, imam picu od slatkih gumenih bombona. Dosadno. A ja imam čokoladnu picu, tako lepa. Kako lepo miriše. O, da. Natane, jel to tvoje pice? Da, ja imam pravu pepperoni. Hej, devojke, sklonite se. To je samo moja pizza. Jel vam jasno? Dobro, ja ću uzeti svoje čarobne makaze. Op, op. Gledajte. Savršeno pače. Da. I on nikako ne može da se zagrize. Da povučem. Hajde, jače. Joj, Natane, izvini, slučajno sam. Daj to vamo. Sad ću od tvoje gume da napravim nešto mnogo bolje. Gledaj. Okrećem i dobijem super rezance. Wow, izgleda super. Ali moja pica i dalje ne može da se zagrize. Juj, Natane, opet sam te pogodila, izvini. Jel tako? Dobro, onda jedi to ovako. Baš si smešna. Hajde, Judy, žvači, žvači. Vidi. Ne razumem zašto uopšte išta seći ili vrteti. Gledajte, uzet ću svoju čokoladnu picu i pojesti je ovako celu. Da, to je preukusno. O, da, pravi užitak, ekstra. Oduševljena sam. O, joj. Judy, gledaj. Baš je smešna. Čekajte, šta to tako dobro miriše? Pa to je prava pizza. Hajde, Judy, jedi je. Wow, tako ukusna. Da, mnogo. Kako se rasteže ovaj sir. Aha, nemoj pričati. Prelepo. Hej, šta to radite? Vratite moju picu, odmah. Hej, to je moje. Jel ti jasno? I ovo isto je moje. Tako je. Da. Poješću svoju picu sam, jel vam jasno? Hej, Bella, vidiš, šta je to tamo? Op, to ću uzeti. To nije fair. Wow, samo pogledajte ove ogromne žvake. O, da. O, Bella. Da, ja imam. Oho, blago tebi. Da, ja imam čokoladnu žvaku, izgleda super. O, da, to je tako ukusno. Obožavam čokoladu. A ja imam šarenu žvaku. O, tako lepa. Da. A moja roza žvaka je isto super. Šta pričate? Moja čokolada je bolja. Čekajte. Uopšte se ne rasteže. Joj, puklo je. Kako sad da jedem to? O, gledajte, tajmer. Da se takmičimo ko brže pojede. Ja ću vas pobediti i bit ću brži. Tako je. O, moja čokolada je tako tvrda. A kod mene sve u redu. Već sam skoro sve pojela. Tako je. Joj, umorila sam se da žvačem. Šta da radim? Ne mogu više. Baš si smešna i tako si spora. Okej, sad ja. Ješću svoju čokoladu ovako. Ja moram da se ubrzam. Ja sam najbrža, jel vam jasno? Što? Ne, to nije u redu. Imam ideju. Uključujem jake fenove. Da, i topim svoju čokoladu. Odlično, tako je. O ne, Bella je već skoro sve pojela. Moram hitno da je stignem. Moram da požurim. Tako je, popiću sve. U pomoć padam. O ne! Jao, sad sam ceo u čokoladi. Fuj. Da, ustao sam. Gledajte svi, moja kutija je potpuno prazna. Ja sam prvi. Prokletstvo. Pa dobro. To nije fair. Ja sam htjela da pobedim. To je bilo baš ukusno. I ja sam pobednik. Da. Tako je.
O, gledajte, imamo limune na stolu. Baš me zanima, a ko je koji dobio? Jao, šta da radimo sa njima? Okej, ja ću prvo da proverim. O, moj limun je tako mekan, pa to je žele. A moj tvrd. Izgleda da je od prave čokolade. Cool. Juj, a moj limun je sasvim običan i znači da je kiseo. Ej, nemojte da mi se smijete. Hajde, Bela, počni prva. Važi, to nije nikakav problem. Sad ću da odgrizem. Joj, šta je ovo? Ne mogu da zagrizem. Šta da radim? O, joj, o ne. Gledajte, skače kao loptica, ne. Bravo, usta. To se zove sreća, da. Svaka čast, Bela, to je bilo moćno. Dok on ne gleda, ja ću da zamenim moj kiseli limun za njegov čokoladni. Okej, sad ja. Jedva čekam da pojedem svoju čokoladu. Jao. Šta je ovo? To je pravi kiseli limun. Moje lice. Šta, Judy? Šta radiš? Gde si ti? Pa ti jedeš moju čokoladu, jel tako? Okej, imam ideju. Sad ću sjediti sok u čašu. Da. A zatim ću vući sok u ogroman špric. Tako je. Da, odlično. Kakva ukusna čokolada. Obožavam čokoladu. Hajde, otvori usta. Tako ti treba. Jau, ne, u pomoć. To je nepodnošljivo kiselo. Utrnulo mi je lice. Wow, samo pogledajte, to su čokoladni rezanci. Cool. Blago meni. A ja imam gumeni rezanci. Blago meni. Jao, majko moja. O ne, a kod mene su super ljuti rezanci sa papričicom. Pa ja ću da izgorim. Okej. Hajde da proverimo ko može više da pojede. Ja krećem da jedem. Joj, dobro, ja ću da probam. O ne, kako peče. Jau. Moram da pojedem što bržovo. Šta joj je? Ja obožavam ljuto, znate? Ili ne? Sad ću da eksplodiram. O ne, pazi! Joj. Bela? Nije to ništa. Okej. Šta si uradila? Pogledaj. Istopila si naše jela. Kako to? Žao mi je, ali imam ideju. Uzmite slamčice i popijte to. Dobra ideja. To je zaista ukusno. Da, kao prava topla čokolada. Popit ću sve do kraja. A ti? Sad ću ja da probam. Jao, fuj. Pa to izgleda kao zeleni ligavac. Baš je odvratno. Ne može čak ni da se provuče kroz slamčicu. Dobro, ješću rukama. Okej, sad ću da probam malo. Nadam se da me ukus neće izneveriti. To izgleda gadno. Baš me briga, ali to je zaista ukusno. Da, posljednja runda, svaka nam čast. To je pomfrit. Tako lepo miriše. Wow, a kod mene je čokolada. Ja imam gumeni štapići. Sad ću da ih probam. Jedva čekam. Kako slatko. Da. Ali dosadno jeste ovako. Imam ideju. Sad ću dodati super kiseli gel. Da, tako već bolje. Ekstra. Odlična kombinacija. Baš mi se dopada. Stvarno? Da, hoću da dodam što više ovog gela. Tako je. A sada mogu da jedem. Da, to je preukusno.
Eto, sve sam pojeo. Kutija je prazna. A ostatak jela mogu da istisnem sebi u usta. Tako je. O, da, savršeno. Okej, sad ja. Da. Jedva čekam. Kakva lepa čokolada. Da, ali znate, moram i ja dodati nešto. Ovako će biti 100 puta bolje. Sigurna sam. Da, znala sam. To je jako ukusno. O, gledajte. I kutija mi od čokolade. Neverovatno. Poješću sve do kraja. O, stvarno? Možda je i moja kutija jestiva. Fuj, ne. To je bio karton. Bleh. Tako si smešan. Hajde, sad ti. Dobro, nemoj da se nerviraš. Šta da radim? Ne, meni ne treba kečap. Imam bolju ideju. Da vidimo šta imam u torbici. Ne, to nije to. O, ne treba mi ni ovo. Što? Što ona radi? Ne razumem. Ne. Čekajte. O, da, to je već bolje. Sad ću sipati što više kečapa preko. Tako je. O, nevjerovatno. Odlično. A sada konačno mogu probati. Savršeno. Obožavam kečap. Divno. To je najbolje jelo na svijetu. Ako vam se dopao ovaj izazov, stavite like i zapratite naš kanal. Vidimo se sasvim uskoro. Ćao, ćao.